mogu da stignem sve. Alo? Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Da, izvolite. U Molim? vezi financija. U vezi financija. Šta je sad? Financije. Aha. Evo ovako, ništa. Suprug ne radi, nema se love ništa. Da li vidite nešto da će biti bolje? Ja vidim da je on prevaren za pare. I da je taj njemu gazda ukrao pare. Jel vam rekao to? Jel vam tu suprug? Spava. On je njemu ukrao pare, taj gazda. Da, nije dobio plaću. Pa nije dobio plaću. On treba da uzme kamen i da ga udari u glavu, to gazdu. To je jedino. Zarade, ništa. Ima da da i platu ranije, i ovu, i buduću platu. I da peva juhu, hu, hu, hu. To je. Ko ne da radnicima platu, kamen u glavu. Alo? Da? Izvolite.